stiglo nam je proleće, što znači da je ponovo došlo vreme da se družimo u ovom lepom prostoru. Da jeste, Miromi, jeste, Miromi. Naravno, s početka proleća idu nova druženja. Jel proleće u Beogradu najlepše, taj april u Beogradu koji nam se bliži? Pa, april u Beogradu, da li je najljepši, to ne znam, ali da je divan, jeste. Na šta vas proleće asocije? Pa nekako se raduje proljeće zato što posle njega dolazi ljeto, obožavam ljeto jer volim more i to je. A i može tenis da se igra vani. Gde ćete otići na odmor ove godine? Pa to ne znam, još nema plana, mislim sve zavisi od posla i od koncerata, tako da mislim odmor za mene faktički ne postoji. Jeste li već zakazali datume za Crnogorsku? Pa ima dosta zakazanih datuma, iz dana u dan se sve zakazuje. Kada kažete nema planova za letovanje, ima li nekih planova za neku možda novu pesmu, nešto sigurno dešava? Pa ima planova, nešto smo sad zakočili, malo u realizaciji nekih pesama koje smo već postavili, ali tu su u samom kraju, mislim, pri samom završenju. Ja sam sa nekim vašim kolegama, tačnije sa Hasanom Dudićem, sam nedavno pričala da su ga mnogi, i on mi je rekao tačnije, da su ga mnoge njegove pesme, znači tekstovi pesama, sustigli kad tad u životu. Šta vi kažete na to? Pa ne znam, ja sam pravio pjesme onako, još kuklinac sa 20. godina, počeo sam da pravim nešto da pokušavam. Pa te pjesme su izašle tada negdje, u mojoj 25. i 7. godini, tako jesu kakve jesu, da li su sudbinske ili nisu, to ja ne znam. Malo pre kada ste pomenuli tenis, jeste li igrali tenis sa Alenom Islamovićem? Zvao me na turnir u Bihać, ali nisam mogao da idem jer sam imao neke koncerte. Preizvesnog vremena kada sam ja razgovarala s njim, on vas je pominjao i rekao je da bi voleo ovoga puta, ove godine Bijelo dugme proslavlja 50 godina i kaže voleo bih da se desi da oni ponove onaj čuveni nastup Zvezde Tera Meseca, ali da me obavezno pozovu. Hoće li se to možda desiti? Pa, da oni mene pozovu ili šta? Odnosno, vi njega da pozovete da se sad i Alen priključi. Vi, Čola, Brega, on. Ali ne znam ja da li je to... Ne znam o tome ništa, mislim to slavi, ako slavi Bijelo dugme 50 godina, ja nemam s tim veze šta. Jer na Bijelo dugme može mene da pozove, ne znam što bi me pozivali kad njih ima troje, četvru, tri pivača i benda, mislim šta. Šta ću im ja da pokvarim šta. Vaša ćerka je nedavno proslavila rođendan, šta je dobila za rođendan i kako ste ju čestitali? Nije dobila ništa, dobila je otvoren račun. Jel pun račun? Dobila je otvoren račun, pa sad. Da kupi šta god hoće, da uzme novac, šta ja znam. A da li su vam dosadili ovi sad natpisi, ovi intrige oko vašeg razvoda, oko Meline? Ma ne, mislim, to je, ja ne znam zašto se je digla tolika frka, to je jedan običan proces, jedan običan razvoj, ovaj razvod, prema tome, šta tu sad ima neke špekulacije, bezvezni i pisanja po novinama, to mene ne znam. Naveli ste da uglavnom prevareni muž poslednje sazna, da li je to bilo konkretno ili ste to rekli više nekom prenesenom? To je stara izreka, prevaren muž uvijek zadnji sazna, ali šta ja znam, nije to neko izmislio bez veze. A kako na deću utiče? Desilo se nekom mužu nekad da je zadnji saznao pa je možda od njega to i krenulo, ali to postoji već u narodu vijekovima. A kako na vašu decu utiče razvoj? Jesu li dobro, jesu li se iznenadili? To trebate njih pitati. Nemojte me ništa pitati o razvodu, pitajte Melinu, ona je mene ostavila, nisam ja nju. Prema tome ona zna sve. Da li vam je teško? Nije mi teško, nima. A da li ste spremni za novu ljubav? Da li ne. Ste... Kažu da je. Ne, tako, principijalno ne. Kažu da je pesma uvek dobar lek. Da li ste vi, eto, kada ste prolazili kroz te trenutke, nekako u pesmi, u ovim nastupima, pronalazili neki, da kažem, izlaz i da skrenete misli od svega? Pa da vam kažem, nije to jedan period koji je lak, mislim, kad se raspira sve, ali nema veze. Muzika i moji nastupi i te, ti koncerti, naravno da su jedna potpora velika, jedna dobra zaštita, da tako kažem, jedna velika inspiracija. Ako te ljudi vole, ako te ljudi pozivaju, ako se ljudi raduju u tvojim pjesmama, pa šta hoćeš više? A hoćete li na taj odmor otići sam ili sa decom? Na letovanje, na primjer? Pa ne znam, djeca su velika, ona već odavno ne ide sa roditeljima na zimovanje, na ljetovanje, na razne putovanje, tako da ne vjerujem da će. Da li ste se čuli sa Melinom od kako su mediji krenuli da pišu o svemu?
Ne. A jeste li čuli da vraća prezime? To je neka najnovija vez. Da ne čujem ništa i ništa me ne zanima. A da li ste nešto promenili posle razvoda na sebi? Znate kako žene ono menjaju kad ih postave frizuru, pa smršaju, pa ne znam, krenu da izlaze više? Da vam kažem, ja ću priznat još uvijek još jednu opet staru izruku. Što vas ne ubi, to vas ojača. Prema tome, iz jedne bitke sam izašao živ, zdrav, nisam izgubio u toj bitci, prema tome izašao sam jače. Je li to onda sad motivacija za posao? Motivacija za sve, motivacija za život. Ko je bio najviše uz vas tokom celog procesa? Ma nemojte me navlačiti na proces, ja neću da govorim o tome, uopšte mi ne zanima. Što mi pitate, to i rekao sam vam, ne želim da pričam o tome, tačka. Pitajte me nešto drugo. Vlada Hadžiđenović ima još nečega osim razvoda braka. Ima definitivno, ali znate i sami u poslednje vreme, evo, svi mediji su govorili o tome, ali je li teško zato što baš kada se to desi, vi nemate pravo onda da se to dešava negde iza zatvorenih vrata i nemate pravo negde sa druge strane na tu privatnost. Je li su to dani kad pomislite šta pa vam je ovo? Pa dobro, to jeste i trebalo bi da bude privatnost, ali obzirom da sam ja poznat čovjek i gospođica djelomično, prema tome šta. Logično je da se vi lijepite za takve stvari. A rekao sam već nekoliko puta, dobra vijest nije vijest, nego je loša vijest, dobra vijest. To vas zanima. Nedavno su na Kopaoniku nastupili Brena i Čola zajedno i onda je Brena rekao da je to njena neostvarena želja. Vi imate nekog od vaših kolega s kojim je ostala neostvarena želja da zapevate zajedno? Pa dobro, neke kolege su i otišle i pjevali smo zajedno, a nešto nemam prevelike ambicija niti želja da i pjevam s nekim ili da pravim neke duete. Ako se komponuje nešto, ako se desi nešto, što da ne. A kako bi izgledao film o vašem životu? To je sad dosta aktualno. Otkud ja znam kako bi izgledao film o mom životu, kako što znam. Jel bi bilo zanimljivo? Bilo bi zanimljivo, sigurno. Jel biste volili da se snimi takav film? Pa ne znam sad. Ne razmišljam o tome, ali to je primamljiva ponuda, recimo, ako bude postojala. Ko bi vas igrao? Ko bi igrao mene? Ja. Jel verujete onda u veštačku inteligenciju da vas ono možda podmade pa da vrate Harisa iz 20. godina? Pa ne znam, mislim da li ima potrebe i tako dalje, ali film može sve. Da li planirate da obradujete vašu publiku nekim koncertom u Beogradu? Pa koncert treba da dođe kao posljedica neke nove ili ploče, ne ploče, mislim, sad se to... Ja još uvijek ostajem onim starim izrazima, vjeran nekim novim pjesama, ali sad se ne pravi neki CD ili neka kompilacija sa 10 pjesama, izbacuje se 1, 2, 3 pjesme. Pa onda ako napravimo to, onda bi kao posljedica svega toga mogao da dođe jedan koncert ozbiljan u obzir. Kad ste pomenuli ploče, jel čuvate svoje ploče sa početka? Ne znam nigdje gdje mi je jedna. Ni jedna, boga mi.